šugu nema, vi je rećeš za pola sat izom. Bajde be, mile be. A evo, sad si, ti pa tuka si sedao, ja te baram gore u kukjeva, ti u dvorot. Pa ti rekao ja dolu u dvorot, si te čekam, dječica futbol igra tamo. Što je ovo, be? A mi nije mi razvrti. Što si naprel, be? Gledaš maler, šu. Pa odmali u gips. U gips. Ali dobro, ti da skršiš rakata na tri mjesta, što će napraviš? Ako ja skršem rakata na tri mjesta, ja nikad više nema da stapnem na tije tri mjesta. Moram, mine, ne se zajebam, ja maka si imam, ti drpeški si igraj s omen. Aj, ja ti donesov, evo, za to, a ti donesov pica. E, tako vidiš. Ide da malo pica, sad ti ne možeš da sećeš sa, a? Zašto te vikne, ja se, pomoži. Sakaš da ti je isačam? Sakam. Da osu parčinja. A, ne. Ne na osom, ne. Nogu me osom parčinja. Ne možem da izvedem osom parčinja. Na dve iseće. Aba ti me mene izgleda. Izgleda, da mi iskakuje. K-15!